Možda ove bajke nemate u svojoj kućnoj biblioteci ili nemate dovoljno vremena da ih čitate svojim mališanima. Svesni ste koliko je važno da odrastu uz ove lepe priče i zato učinite jedan mali napor i dovedite ih u biblioteku Vlada Ksentijević. U današnje vreme kada vlada tehnologija, televizija, mobilni telefon, internet, YouTube, rešili smo da malo decu odvojimo od svega toga i da ih vratimo u neka dobra stara vremena. 23. i 29. januara sa početkom u 18 časova u čitaonici biblioteke Vlada Ksentijević održat će se čitanje bajki. Bajke čitaju naši glumci Obrenovački, Katarina Barjaktarević, Ognjen Drenjanin i Biljana Todorović i pozivam sve roditelje da svoju decu dovedu i uživaju zaista u jednom, da tako kažem, profesionalnom čitanju bajki. Cela ova akcija je osmišljena tako da pored toga da deca osete na jedan drugačiji način kako se čitaju bajke, neki možda po prvi put da im se čitaju bajke, da i roditelji nauče kako se to u suštini radi, da pogledaju kako to profesionalci rade i da možda kod svoje kuće to tako i na takav način čitaju svoje deci i zainteresuju ih za neke druge stvari osim mobilnih telefona, televizije i nečeg sličnog. Deca bi u ranom djetinstvu trebala da žive u svetu bajki, da sanjaju i maštaju i zato im zaposleni u biblioteci pružaju priliku da uživaju u njima. Bajke koje smo odabrali za čitanje su jedna od onih najpopularnijih, kao što su Petar Pan, Trnova ružica, Aladin i tako dalje. Ne bih sad otkrivao baš sve, ali uglavnom sve su te bajke napisane pre mnogo godina, čak i roditelji i baki i deke današnjih mališana znaju sve te bajke, tako da mi ćemo ovaj prostor malo preurediti, prilagoditi deci i nadam se da će i deca i roditelji zaista uživati i svi oni koji ne budu mogli da dođu, kao što sam rekao, 23. u četvrtak, to mogu činiti sljedeće nedelje u sredu sa početkom 18 sati i odavde otići srećni, zadovoljni i da nadam se da će klinci zaista lepo spavati posle ovog čitanja bajke. Ukoliko roditelji i deca izraze želju čitanje bajke, moglo bi da se ponovi i narednog meseca. Mi planiramo da vidimo kako, ovo je onako da kažem probno, da vidimo kako će to izgledati. Ja ne sumnjam da će čitaonica zaista biti puna dece i da će uživati. Ukoliko bude interesovanja, mi ćemo i tokom februara nastaviti sa ovom akcijom. Mnoge generacije odrasle su uz ove bajke. Neka i vašoj deci pažnju zaokupe priče braće Grim Hansa Kristijana Andersena, jer će ih uvesti u svet mašte, a iz mnogih od njih izvući će jasne pouke.